gore, ukucate broj 5, 7, 5, 7. Onda napišete Nađa. Meni onda tamo u banci stigne 100 dinara. Cela Srbija zna ko je ova devojčica. 2013. Nađa se vratila sa rekreativne nastave sa školom i kada je došla imala je na licu nešto što mi tad nismo znali šta. Najpre su bile modrice po telu. Ja se udarim ovde i izađe mi ogromna modrica. Ja sam tako navikla, ali onda kad moja baka vidi, ona je rekla mami i tati da odvedu da izvadim krv. A ja sam rekla, ma šta ona sad priča, ne, nije ništa to. Ali sad... Sigurno bi nam ona dala i lepši povod da je upoznamo. Nažalost, vi ste joj bili jedina nada da se izleči. Predlog lečenja je, osim formalnog izraza, znači za transplantaciju koštane srži, sadržao praktično i predračun sa procenom troškova koje iznosi 300.000 evra. Na devojčicu koja sa osmehom na licu vodi možda najveću borbu u životu, niko nije ostao ravnodušan. Dobro. Dobro, Dragan Aleksandar, tati, izvolite. Hvala. Dobro. Si ti Nađa? Ljubav moja. Evo, Nađo, poklanjam ti ovaj ček i nadam se da će ti pomoći. U stvari, hoće sigurno, samo veruj u to. Ovo je nekim mali iznos za nju, ali ja se nadam da će skupiti. Ja sam stvarno dala sve od sebe. Pomogli ste svi. Pa nažalost, samo ovako možemo da pomognemo. Ovo je sve trebalo da bude priča od mojih 30-ih dresova i priča sa mojih par drugara, eventualno par ljudi iz okoline da pomogne mene devojčici. Na neki naš, eto naš skroman način, ali drago mi je što je sve to otešlo ovoliko daleko. Oni koji imaju novca i oni koji nemaju, imali su isti cilj, da Nađa živi. Kupila sam ga. Gde si kupila? U Sjekinoj školi. A kako? Kad je bio bazar. A zašto je bio bajka? Da bi skupio novac za moju sestru. Imamo jednu sumu koja nam daje zapravo priliku da krenemo ovaj razgovor sa bolnicom i mi smo to uradili. To nam daje nekakvu sigurnost i nama, a na prvom mestu toj bolnici da će taj njihov račun biti plaćen. Pokazali smo koliko smo veliki u želji da Nađa poraste velika. Sada ne smemo da stanemo. Još uvek smo potrebni ovoj devojčici. Ono do čega smo stigli jeste nekih 200.000 evra na računu. To nije lako reći zato što prosto imaju i u različitim valutama. To znači da je ostalo negde još ispod 100.000 evra potrebnih da se prikupi za Nađino lečenje. Tretman može biti započet samo kada se uplati kompletan iznos od 300.000 evra na račun bolnice. Mi negde, kažem opet sa ovom cifrom, možemo da krenemo da pričamo sa njima o nekakvim detaljima, pre toga nije ni imalo smisla. Ja stvarno nisam očekivala da će ovoliko da bude ljudi koji žele da mi pomogu. Vremena je sve manje. Nađi je svakoga dana sve gore.
Ja sad idem u Tiršovu da primim trombocite i eritrocite koje su mi obezbedili moji drugari. Branislav, Igor, Željko, Vladimir i Dragan. Svakog drugog dana dolazi na transfuziju, jer sve češće na njih uopšte ne reaguje. To se dešava zato što Nađa jako često i jako dugo prima transfuzije i njen organizam je već pun antitela i prosto te transfuzije više ne mogu da deluju. To više nije rešenje njenog problema. Transplantacija je jedino rešenje i mora da budu što hitnije rok. Dokazali smo da ako državi nije, nama jeste, važan svaki dečiji život. Nema razloga da i ovoga puta ne uspemo. A Nađa nam je odala jednu tajnu. Čim ozdravi, naučit će da vozi bicikl.